Isto je jedna u Narbi. Naši čestva. Dajan je Almira Karašalhanča je Jelenko Šalja Omerdića. Porodica ponovo Omerdić. Već smo govorili na njima. Ne možemo sve ni ispričati na njima. Šta god da kažemo, nešto ćemo izostaviti. Hajde, natiraj je, brate. Hajde, natiraj je, brate. Hajde, brate. Ajde, da se zove.
Nema live-a. Nema ko tebe live-a. Evo live-a kačao. Ovo ide udarna odmah sutra, tvoja ođaba i Zećo. Odmah sutra ide na YouTube. A mi je puštamo džaba. Mene nešto bilo da sam sapući džavu. Kod nas se ne buna ništa platiš. Na YouTube sve džaba, gledaj koliko hoš. Zgubio me jedan. Jest u Limburgu mjesec. Ma nema nikakve informacije još, nije još bo. Pedeset na jedan na Medanju, ja te ne znam, jel bo nije li, jel šta je bilo? 50 na 1. Dobro je tu. Još jedan put. Pa stavi. Pa stavi. Na Marku ja 50. Stavi. Stavi Marku. Esko. Hvala vam najljepša, nek ste živi i zdravi. Hvala, ja sam bač. Šta bi rekao? Bude sve jedno danas pogodio, jedan je okun. Amin. Nek stavi Marko, evo kves. Evo već 8,5 minuta se bodu. Vlada se sajte i 5 minuta, pogledajte samo kako se to vodili. Kako uživa sva ova populacija, sva će da oni premeniti životina. Ovo je Bosna i Hercegovina. Thank you.